aktiviraš da ja imam više doseg objave i pregleda, brate, na Facebook nego na YouTube. Pa, brate, ne znam, Facebook, mnogo je lakše da ljudi vide na Facebooku. Pa, da. Šta, mnogo lepše? Lakše, brate, da ti ljudi vide. Da, brate. Koliko sam rekao, Dule, doseg objave 2000 i... 2000 i nešto. Ja videlo ovaj live stream, brate. To jest vidjet ću posle, brate, pošto mi piše kao da je toliko viđeno. E sad, baš ćemo vidjeti. Koliko imaš tamo pratioca i šta? Kako to već ide, brate? Možeš ti da skupiš? Pa, znači, ljudi znači, koji dolazu na Facebook koji gledaju live stream, zaprate me na stranu. I bukvalno onda kad budem pustio sljedeće live, tu su ljudi. Ne? Čekaj, jer mogu oni da te... Da, te ljudi followaju te strani. Kad te oni strani, followaju su... tamo, jel mogu da te subscribeuju na YouTube-u, ili to nije povezano? Stavit ću ja u sljedećem live streamu, stavio sam ja tu chatu, za kanal, da dođu tamo da se subscribe-uju, ali sljedeći put ću staviti u opisu. Ne. Da. Da staviš te. Ali meni, znaš što je meni cilj, gledajte, da jednostavno, ako slučajno budu PUBG kasteme, znaš, od... Mhm. Da što više nas ljudi bude, šta ja znam, da što više bude da možemo da igramo kasteme svi, na. Da. I šta ja znam, ako bude donacija i nemam pojma šta, znači... Iskreno te donacije... E, to nam je tamo daleko. To je obeležio i žuti. Eto, a? Gde ćemo? Ste sam Martin, ili nisam? Nisam ja. Gde ćemo, ajde. San Martin, ili ne znam. Pa San Martin. Ajde. Šta sam... da reći, međutim, cilj mi je znači da ima što više ljudi i da jednostavno da bude neke donacije ili tako nešto, da to ide da. Za humorne svrhe, uglavnom da napravimo prema ako bude nekom trebalo nešto, ako nekom stvarno ono baš potrebno, za lečenje, za bilo šta, znaš ono. Da, to je okej. I naravno, namislit ćemo jedan live stream, što zbog sebe i zbog možda da bi mogo ja pojačiti taj moj računar, kupiti nešto drugo, ono nešto jače i... Što da ne? Više sam tu... Ajmo ovdje crvena zgrada, ovo. Dođite ovom. Gde? Evo ovo crvena zgrada ovdje. Tu idem. Idemo tri tima. Baš ovdje? Ne, plus gradu, nego... Aha, okej. Hoće li iskoći, nego tri tima prilike. Dobro. Pa...
mislim da nemam opciju, ili mogu ili na YouTube ili na Face. Ili na ovaj... Ne mogu tri, znači samo dva komada. Ajmo dole. Inače, ne uzimam nikad keca, vrati, kacigu, ne znam zašto. A dobro, vrati, uzmeš dok ti nađeš bolje. Ajmo dalje, da. Stani ovako da vidimo gdje bi mogli se promijeniti. Ne znam, ajmo tamo naredne zgrade. Preko puta u drugu zgradu. Aha. Gdje si ima snajperi? Sa levoj strane. E, ovdje luteno. U stvari nije. Nije. Jeste. Ja, luteno. Budite pažljivi, znači može se desiti da su gore ljudi. Hoćemo polako da čistimo sprat, prvo sprat ili? Može. Ajmo onda idemo. Zajedno svi. Samo moment. Čekaj. Ja bacim, aj to. Sačke sa stanke. Ako, flash. Ajme sad. Bacim još jedan. Dobro, nema nikog za sad. Ti si već odišao gore. Da, nema nikoga. Da, znači prazna zgrada. Ali iz lutana, jer to ne valja. A ja? Nema više ništa. Pazite, može se desiti da su ljudi vamo. Tamo ni 240 liki. Otprilike na 240 ću vidjeti. No, dule ubice je. A tamo one dvije žute zgrade, tamo su oni. Tamo su liko, one dvije žute zgrade preko puta, ne. 210. Aha, jedno ga na terasi čovjek. Čovjek na terasi. Otko, otko. Ovo je 4, otvore M24. Isto je, da. Ti baš dobro. Ispod, ide ga digni. Ja sam čistim, čekaj idem van sve sobe. Ček. Nemam ništa slušnje od sada. Pametno je. Jebi se prej! M24. Kako ja ne imam snajpera, bolja. Čekaj, sad ću da priđem. Tamo se žute zgrade, brat. Ne vidiš ovo, slovno. Paš možda medik veliki. Znači, helta. A? Babo. Ajmo dalje. Čekaj. Ja se healujem samo.
ako nađemo, javljam ti. Ajde mi ovom u hangar, ovom u kretnjima, sad. Ajde, ajde, ajde. Ništa, ništa, zajabi ti, brate, ništa. Pa ti si izašao, brate. Ajde, ništa, dođi ti dole, brate. Višak četiri puta. Može. Ajde, dođe ti vatru. Evo. Diza. Ja bacio sam ti dole, bro, to znači se. Zoni ovdje, brate, gdje možda idemo gori, ja nasim. To je neko bio? E, nije, nije. Nije. Ajde, ići ćemo motorima sve zajedno. Ajde, jedan sa mnom vam. Evo, čekaj, čekaj, čekaj. Dule, ajde samo skoči, jel? Sve jednako, kod dalje. Ajde, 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 ajde. Ajde. Dule, dudužmeš samo ovom bagje. Piće ti i ova. Ti stoji, ja ću nam montati. Baš. Gde ćemo, ajde, pričati. Još uvijek smo u zoni ovdje. Imaš motor tu, a? Ima, aha. Ja sam uzem jedni motor, a vi pićete ovaj sa bagijem. Ma ima tu još jedan motor. Onda, okej. Evo, ti imam skupu, a to je četvora.
Imam, brate, supresor ARA, ako hoćete da da. Pa di me nađe ovdje? Jel ima negdje... SLR ovdje? Ja sam uzmanj SLR. A ako hoćete SKS, evo imate ovdje SKS. Neću biti, ja karabinu igram. Ja mini auto. Znači miniku, a? Jep, jep. Osam puta. Puta. Osmica? Aha. Pa... Ajde ti ovdje na stolu, brat. Može, brat. Go. Hoće da ponesem, ajde. Kako hoće da ponesem? Može. Ajde. Kad nema šta bolje, može. Nešto je kino, nešto. Gdje je biram? Znate, dobro, dobro, nije problem, samo kažem. Okej, okej. Evo ospice, brate, evo, kome treba. Hoćeš ti dole? Uzeti ću ja. On ne treba, no, no, idem ću. Dobro, dobro, ništa da vladit ću. Čekajte, ljudi, dvijemo dećemo, šta ćemo, ovdje smo nekako... Nismo otvoreni, ali i ono. Možda bude da dođe. Pa ovo. Traš extended koji? Traš, ja više. Pa. Evo ti extended. Evo tebi extended. Ne trebam, bet, ja sam full, bet. Pa ja sam isti. U redu onda. E, batko. Dođe ti, brate, da nešto. Dođi, vlad, ovo. Evo ti, brate, ide. Ja sam na akšan, pojel. Dobro, evo ti, osmic ovdje. Ovdje na nasu. Kako, ne mogu da nađe dvojku, šta im, brate? Samo, onda napišem dvojku. Evo, vrlo. Evo vam četvorka, bar. Ne, to imam. Ne, šta ste ću? A, ovo će da bude prženje sad. To će imamo veće zone, znaš. Da iskuliramo ovdje do zone, šta mislite? Do naredne zone. Ili ćemo da idemo dole, ne znam da ste bili. Hoćete do ove crkve dole ispod, a? Šta je ovo, nije crkva? Možeš što smeti. Ajmo. Ajmo uzmite motore, brate, jer treba će nam se poslati. Je li ima petica negde, bog ti? Pa brati, ja je tražim, nema nikde. Gdje mi je motor, bog ti? Ajmo. Ajmo da ovaj ispod. Pa bio sam ja tu, ja mislim. A bio si, bro? Sad malo. Ja, ja, bio si, da. To sam luto, ja. Čekaj, onda vidimo gdje ćemo, ništa se... Ajmo... Sačekajte, vidimo gdje će zona. Ajmo ovamo, dola. Samo sačekajte, vidimo gdje će zona. Ne idemo u van zona. To, to, da vidimo gdje će, brate. Gasite kola, brate. Da, pa čekat ćemo zonu, da vidimo. Da. Hoćemo ovdje. Ajo, ovdje gdje sam obeležio. Šta mislite? Tu ili vam ovako? Pa ništa, idemo redom, brate, pa će da vidim. Kako hoćete? Ajmo. Ajde.
Ajde ću ću, ajde jedim s tom bagijem da ne vozim ovo sranje. Vozi brate. Pa idem onda. Cepi, prati Vladu, ajde. Ćemo ovdje da je markirano. Još je još živ, bro. No. Sad je nekoga roknuo. Šta, Kristijan, onda na YouTube i Twitch jebeš problem, nema tu. Twitch može ući neko nam da gleda. Ovo to da, već to slažem. Ovo, ajde, prema. Tam je pacijent i vidio... Čuvajte se, da, ali sad može da dolazi zbog dropa, znači, mora se pozvati. Jep. Mi smo morali tamo otići. Da. Pa ne. Sad razmišljam kako da idemo dakle. Hoćete okolnim putem da idemo, brate, ono, izaz kroz. Ajmo. Ajmo onda idemo putem pa izaz. Ili prema Hacijendi, odmah direktno. Ajmo, dođi, ko vozi. Bolje uzeti džip tamo, sigurnije nego biti ovako. Pa znam, ali vrati, ovaj ti je... Ajde, kako hoćete. Idemo svi zasebno, ajde. Ne, ajde. Nije bitno. Idemo zasebno svi, ajde. Piči desno piči. To ti je kontra strana, ajmo. Samo putim idemo, ajmo. Ja. Brzo. Aj, ubi se jebote, ja.
Čemo levo? Mada desno. Na brdo tu gore. Aha, aha, tu levo, s leve strane. Pa da. Da, da. Ajmo s ovim likom ovdje, da. Sa našim, a? Ajmo tu gore, vidi. Pazi, pazi gore, likovi, gore. Likovi sa leve strane, pazi. Vidim. Pazi se. Nisi dobro položaj hvatio brzo. No pa će me voto prvotav. Gdje su ih? Ovo je učio sam. Jebem ti osmicu skop, kako je mrzim, znači ne volim je znači. Opa! Gađem neko iznad. Evo majku, što me frajer pogodio. Ima još ti koji. Dule, ajmo gaz, brate, bežimo od ovdje. Vozi, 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 ajde. Vozi, vozi, ajde, vozi. Sad. Bežimo tu ovaj objekat. Tu je sigurniji. Idemo tu, da. To je naš, tvoj. Izlazi odmah, brzo. Ništa, čuvamo poziciju. Da, ali ima neku šesticu skop, brate. Ja ne, ja nije možda. Prištekajte se ovdje, nema potrebu da izlazimo još. Ali ima neki ovaj pancer. Da nije još teče. Gdje ga vidiš, brate? Opet ja držio sam ga. Dvojica su prijatelji. Mi smo odeli vruće vatre, brate. Ajste, gore na 250. Oprezno, samo oprezno, ne otvarajte se previše. Gdje su ovi likovi odavde, ali vidite, brate. Ovo što ja obeležim ovako sad zeleno, brate. Pa ne, moraju biti. 250, ali ima sniper lik, znači tu je vrlo zajebano. Vidite on, pazi se. Morat će on u zonu. Morat će tu. Vojte računa sad, možda se da snimamo leđe, da. Odlično, zona je naša. Odlično, no. Zona je naša. I pazite se, možda imamo leđa, znači tu oko 50, 60, 70. Vrlo je moguće. Sad imamo i koji mali krug, kaš ovaj. Mamicu ti jebem. Pa da te putiš. 255, u tom pravcu. Pađi se, pađi se. Dobre, kad ne vidim. Hitman bab. 260. Da, da, vidim ih, vidim. Smoke je bačan. Ok, bačem tamo. Ne, evo leđa.
Ovo je leđa. Leđa, be. Neko dolazi ti, šta? Ma leđa, to brda je ovdje. Samo polako, objekat je naš, imamo prednost kako tako. Bomba, ej. Liko je spušten iz brda, spuštio se na 250 likovin iz brda. Ovo je me zleza jebe. Gdje ga drugi? 280 leđa imamo. Ode na 295 jedan, a jedan je levo pogledao. Razdvojili se. Bac bomba, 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 bre! Jepo vas, jaj. Što se okupljate, non stop svine, jednu stranu. Stani. Ja sam. Čuj mi leđa, vodoč. Dek, jec pomaži, jebem ti živo, kako si glupo. Gde si rodo, gde si rodo, gde si rodo? Ne mrdi. Našao, zove i dalje što je rodo. A jes, za sad. Ja, ništa mi nije sjepa na vete, ovo 200 to. Ekstra. Zanimljivo. Kjelite si, idi gore dosta. Ne, ne, budi tu stvar. Evo ti ovdje imaš kjec. Samo polako, po naše game, eto, samo opušte. Ja imam još dvojicu za rešite, eto. Ja je pao. Samo polako. Daj, ej, je li neko četvorku, evo vam ovo osmica, bre? Evo ti trojka, drži. Već znam gdje je, evo, kod ovoga drveta. Sad mi ne treba tačno trojka, treba mi sad. Tu je točno moj pin, tu kod ovoga drveta, veli. Gdje je tačno? Tu je jedan lik. Pazite se. Ajde, daj se, pokaži. A, pogodio sam ga 15-20, pazite se. Jedan nekom... Kako me nokaš? Nemoj me jebat. Dođi jedan da mi diže, voda brzo dođe vam. Jasno, jasno. Ne mogu te dižem, brate. Dobro. To je to, bravo, pobjede. Oooo. Stvari moj, znaš za koliko? Zovac, koliko mu je ostalo telka, je. Bravo, bravo, bravo. To je to. Ljudi, pasite lajk za ovo, mnogo smo jaki. Čuti, dobro, dobro. Uz tri nokana, brate, rešio si. Rešio si game. Da. Ej, ja ću morat da te idem. Šta, jedan game je pitu što? Da. Idem, brate, imam neke obaveze, ovaj, sa detetom. Pa ću kasno sjedanjem ako budete tu. Svakako. Pa... Ako ne igrat ćemo. Ne znam da li će biti tu, ali ja ću bukvalno sad da završim game. Dosta je, brate, bilo idem i da jedem i... A, okej, okej. Čekaj da polem, brate, u dueta. Ništa, ljudi, bacite like za chicken. Bilo je napeto, eto. Da, polo me dule. Ovdje ćemo da završimo. Ovdje ćemo da završavamo live stream, koliko pa je već? Ajde, 6 sati. 6 sati live stream, sjedim za stolicom 6 sati. Dosta, dosta bilo pošto. Dosta smo imali. Dijeli u trnu. Bolak, baš da. Što je mnogo mnogo? Eto, jedan veliki pozdrav od Duleta, Stoje i mene. Vidimo se u sljedećem. Tako je i od mene istoriš kurva. Kaže Hasa, ide gas! Na Twitchu može samo streamiti kad nauči. Tako je. Ljudi, bacite like, shareujte, da nas što više bude i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, čao! Ćao!
Ajde, čao, brate. Ajde, pozdrav. Ja sam isključio. Pa možete pričati koliko hoćete.